Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u još jedan Politikon na televiziji Helcast. Ja sam Vinulo Tvrdišić. Na samom početku želim da ukažem na jednu zabrinjavajuću pojavu. Naime, mi smo u Helcastu primetili da je jedan deo naših video priloga obrisan iz potpuno nepoznatih razloga. To su nam javili naši gledalci i mi smo posle videli da su ti video prilozi prazni. Mi smo slali pisma YouTube-u da vidimo koji je razlog. U svakom slučaju nismo nikad vođeni nekim paranoičnim pomislima, ali u slučajnosti ne verujemo. Dakle, sve ovo što mi radimo pretpostavljamo da je razlog tog volšebnog nestajanja nekih naših video priloga, pa ćemo vas u tom smislu u narednom periodu obaveštavati šta se to dešava i da li je u pitanju neka tehnička stvar ili postoji određena politička pozadina iza toga. Danas, povod današnje emisije je jedna zaista izuzetna knjiga. Knjiga koju je napisao stručnjak za neoružane oblike agresije, bivši portparol Vojske Jugoslavije, profesor dr. Svetozar Radišić. Gospodine Radišiću, dobro veče i dobro nam došli u Politikon. Dobro veče, bolje vam snašao. Dakle, ta knjiga je neposredan povod naše emisije. Na mene je ta knjiga, gospodine Radišiću, ostavila izuzetan utisak, jer je na vrlo jednostavan način izrečena, a pokazala je kroz primere i činjenice svo licemerje i dvostruke standarde međunarodne zajednice s jedne strane i takođe je ukazala takođe kroz primere i konkretne podatke kako je plan rasturanja Savezne Republike Jugoslavije postojao mnogo ranije nego što su mnogi mislili i kako plan rasturanja Srbije takođe nije od juče, već da postoji jedna matrica koja traje već nekoliko decenija. Pa evo, za sam početak, možete li nam nešto reći o ovoj izuzetnoj knjizi i o ovome konkretno čemu? Da vam kažem, ja prvi put kad sam imao te ideje da se bavim novinarstvom, a ne samo naukom, pre toga sam objavio 600 ovih stručnih i naučnih tekstova, a kada sam ušao u novinarsku sferu, to je bio razlog samo da narodu približim one informacije koje sam davao u naučnoj sferi i kao stručno lice. Sećam se jednog momenta kad sam ušao u Upravu za strategijske studije i politiku odbrane, trebalo je da napravimo dokument koji se zove Politika odbrane. General Radovan Radinović nas je predvodio, jedna vrhunska ličnost, strategista, izvanredan i teoretičar i praktičar u vojnoj uniformi. Ja sam tada, nastavići da uđemo u taj sistem što pre, predložio da nekih 6 meseci, pre nego što počnemo da radimo, napravimo neku vrstu obuke i da naučimo šta to sve odlučuje o politici odbrane. Dakle, šta sve utiče na politiku odbrane. I sad, između ostalog, sećam se, ja sa kolegama sam razgovarao, još nisam ni došao do generala da bi njemu predložili. Šokirao sam ih svojim predlogom. Znači, to prvo 6 meseci, ko će nam dopustiti da 6 meseci ne radimo ništa, nego da učimo. Ja? Po meni je to bilo najlogičnije da se pripremimo za tu funkciju, jer smo okupljeni sa različitih funkcija. Znači, iz centra vojnih iz kojih vojnih škola, ja sam bio iz kabineta saznog sekretara za narodnu odbranu, znači iz uprave za školstvo i tako dalje. I između ostalog sam spomenuo protokole sionskih mudraca. A protokole sionskih mudraca su neka tabu tema. Dakle, prosto ljudi kad govore o tome, oni misle da će povrediti Jevreje, što je za mene bilo potpuno suludo, jer ja smatram da je moguće i da je podmetnuto to Jevrejima, ali ako nije podmetnuto, da to je opasno. Znači, sad je što su tome. Znači, mi moramo da znamo šta se utiče na politiku odbrane. Ako je neko programirao ratove, ko će da zna o tim programiranim ratovima, ako ne Uprava za strategijske studije i politiku odbrane? Ako postoje koncepti koje, recimo, Vatikanska vojna doktrina,
koja se zove Kašalinska vojna doktrina. Ako ona postoji, ko će da zna o toj Kašalinskoj vojnoj doktrini ako mi ne znamo? Dakle, nije, meni čak nije ni važno da li će da zna neki drugi general. Mi smo ti koji treba da napravimo dokument, pa i generali da ga čitaju, dakle, jer podastiremo sistemu odbrane osnovu. Dakle, mi pravimo osnovu za to od filozofije odbrane, od strategije odbrane, doktrine odbrane, pa sve do regulative i prakse. Dakle, to radi upravo za strategijske studije. I se nabroje šta sve treba, da znamo recimo ove protokole korporacija svetskih, da znamo recimo NATO doktrinu, doktrinu Sjedinjenih Američkih Država, znači sve doktrine koje su u opticaju, tako smo ih i zvali. Onda je to bilo, znači sad treba od početka i ko zna koliko nam treba vremena, ali dovoljno i 6 meseci da se mi na neki način približimo u stavovima da bismo imali te osnovne stavove iskristalisane i da bi mogli tako da napravimo taj ozbiljan dokument. Na našu nesreću, niti smo se mi osposobili za tu funkciju, niti je naš general postao, trebalo da postao i ministar odbrane, zaista je u to vreme i zaslužio tu funkciju, ali takva vremena smutnje su uticala tako da mi nismo uspeli da uobličimo ni tu instituciju. Zašto to pričam? Zato što sam kasnije morao da se susrećem sa tim dokumentima, pa onda nije normalno da se susrećeš kao pojedinac kad si već mogao u timu da imaš i da smo mi mogli da imamo stav, na primjer, protokole sinjskih mudraca. Mi ih svi pročitamo i sad napravimo jedan skup i na skupu kažemo ovo nije istinito, ili kažemo ovo je sve istinito, ili kažemo ovo jeste, ovo nije. Znači jednostavno napravimo. Čak sam predlagao jednu zanimljivu metodu. Znači napravimo metodu koja se zove planinarska. Zašto? Zato što planinari kad se penju negde, oni prvo učvrste mesto da bi mogli da idu dalje. Znači svaki stav koji je bio, recimo, u doktrini opšte narodne odbrane i društvene samozaštite, ne odbacuješ, nego jednostavno kažeš od ovoga što je bilo u JNA, može da se održi sledeći stav. I sve stavove podvojiš, što bi rekli, sve te stavove koji ostaju. A šta smo mi radili? Mi smo stalno rušili prethodno. Da. Naš svaki novi sistem, svaka nova garnitura u vlasti je rušila prethodno, uopšte ne razmišljajući o tome koliko je to prethodnog bilo kvalitetno. I tako su svi uradili, nisu samo Srbi na ovom prostoru i Hrvati, i oni su napisali neku svoju, tako se zvala, Hrvatska vojna doktrina, objavio sam u Novom glasniku. Taj tekst, pa me je ruski vojni ataše pitao, ja sam ja autor tog teksta, ja kažem jesam, ali vidite kako to izgleda Resavska škola kad Hrvati koriste Resavsku školu i kada prepisuju od Beogradske škole koja je nekvalitetna, pa naprave još goru doktrinu koju smo mi napravili. Tako da je u priči to šta mi sve ne znamo, šta je došlo do nas, do ovog vremena, zato što neozbiljno pristupamo sistemu odbrane i jednostavno mislim da nismo dovoljno organizovani. Zato čak i ovi kadrovska rešenja, sve ostalo samo govori o tome da mi zapravo ne znamo kako treba da se organizujemo da bismo imali kvalitetnu odbranu. A sad da se nadovežemo na vrlo kratko jedno pitanje, aktuelno, pomenuli ste sistem odbrane. Vaš komentar povodom smene u vojno-obaveštajnim službama, na samom vrhu i smena načelnika generalstava. Koji su vaši utisci? Pa to dosta izgleda jednostavno, da se razumemo. Prethodni načelnik generalštaba je već nekoliko godina, neko kaže mesecima i pod znakom pitanja, ali nekoliko godina su ga prozivali razne strukture i razne struje. I očekivalo se da će jednog momenta napustiti tu dužnost. Sada je samo pitanje koga je nasledio. Kada bi se ja pitao, i verovatno ljudi koji mene poznaju, oni bi unapred mogli da tipuju da bi to bio Milisav Simović, general. Znači, on bi bio kandidat, nije postao.
Ne kažem ništa o novom načelniku generalštaba jer ga ne poznajem dobro, ali mislim budući na datum kad se to dogodilo, to je 14. septembar koliko znam, a mnogo toga se dogodilo od 14. septembra, biće zanimljivo da li je to ishitren potez. Zašto? Zato što se umeđu vremenu dogodilo, na primjer, da razmišljate da stavite nekoga ko je podoban za Zapad i da ga prihvati Zapad i da ga prihvati NATO. I onda je logično da general Mojsilović se uklapa u taj model. Da, on je model. Bio predstavnik Predstavnik u Briselu. Dakle, to je dovoljno. Znači, on je verovatno iz tih razloga postavljen na tu funkciju, ali sad se dogodilo mnogo toga. NATO nije podržao nas, nije podržao ni naš odbrambeni sistem, nije podržao Srbiju, nije podržao ni našu vlast. To znači da u tog 14. za tako kratko vreme se nešto dogodilo. Mi smo doživjeli jedan veliki šamar od KFOR-a kada je rekao da Tači može to da radi što radi. Što znači da to postavljanje čoveka koji je, ajde kažem, prozapadno orijentican, ja mislim da možda i nije prozapadno orijentican, ali je činjenica da on dobar izbor za Zapad, znači kao što je ona garda Ohaja dobar izbor za Zapad, znači čim vi se oslonite na neku strukturu vojnu, na zapadu, onda su oni vama dali odobrenje da to uradite. Ali evo sad se dogodilo da je naš predsjednik morao da ode u Moskvu i verovatno će to uticati na sve ove procese. Možda će se zamisliti naša administracija da li je povukla prave poteze. Najgora je varijanta da napravimo kadrovsku smutnju, da se igramo, šibicarimo, da svaki čas menjamo kadrove. Menjati kadrove je opasno po organizaciju. Dakle, ni po teoriji efikasnosti, ni po teoriji organizacije nije dozvoljeno da se menjaju stalno kadrovi i to vam liči kao u fudbalu kada stalno menjate trenera, kada menjate stalno neke ključne ličnosti. Urušava se sistem. A mi smo već u odbranom sistemu iskusili to da imamo jako loše kadrovska rešenja, naročito na mestu ministra odbrane. Dakle, već se to postalo tradicija da loši izbor imamo na to jako važne funkcije. Da. Ja bih pročitao jedan citat iz ove vaše sjajne knjige Ocija srpske apokalipse. Kratak citat. Ucenama, pretnjama i potplaćivanjem ljudi priveden je kraju rata na prostorima prethodne Jugoslavije, proterani su Srbi s vekovnih ognjišta zapadno od Drine, završena je agresija na SRJ, odvojena je Crna Gora od Srbije i postavljeni su marionetski režimi u svim državama nastalim razbijanjem SFRJ Jugoslavije. U toku je verifikacija otkidanja Kosova i Metohije, uceni Strasbura i Brisela su svakodnevne. E sad, kako razumeti, profesore Radišiću, veru sadašnjih, a i prethodnih vlastodržaca u dobre namere Zapada, tog istog Zapada koji nas konstantnom politikom ucena, uslovljavanja, nametanja i tako dalje, pokazuje da on svoju politiku prema nama ne menja, niti će da menja. Dakle, da li taj Zapad, profesore Radišiću, može biti garant bilo čega, a evo u kontekstu dogovora oko nekog rešenja oko Kosova i Metohije. Da li Zapad može biti garant tog dogovora? A Zapad je do jučerašnji neprijatelj. Znači, to je najblaži izraz. Kad kažete za Zapad do jučerašnji neprijatelj, to znači da ne želite da ih povredite. A oni po svom ponašanju su nam neprijatelji. Znači, oni ništa nisu promenili, ni na koji način nisu pokazali da će biti fair prema nama. Ja sam čak pisao tekstove u kojima sam rekao koje uslove treba postaviti Evropskoj uniji za ulazak u Evropsku uniju. Ne koje uslove treba Evropska unija da postavi nama, nego koje mi njima. A jedan od uslova je nemojte više da nas bijete. Znači, ako nam garantujete da nećete da nas napadnete, onda ćemo mi da pregovaramo oko toga da uđemo. To je kao ulazak u brak. Ne možete vi sad recimo napred znate da ćete dobiti batine i idete u taj brak. Znači, čovjek je zaštićen od takve vrste braka. To važi isto i za države. Dakle, definitivno, ako pitate kako je moguće verovati u to, ja mislim da je to nemoguće. Znači, zdrav organizam, znači normalan čovjek, pojedinec, pa čak i cela administracija, ne može da veruje sve dok nema nekakva garancija. Dakle, moraju da pokažu bilo kakav gest prijateljstva i da neće da nas ucenjuju, a oni to rade stalno.
I sad vi imate ovakvu situaciju da svaki dan oni se tu nešto vrzmaju po Srbiji. Mi govorimo da smo okupirani 5. oktobra, što u principu jeste. Iako ima ljudi koji kažu pa nije okupirane samo Kosovo i Metohija jer su pod protektoratom. To, ljudi koji to kažu, oni ne znaju šta je okupacija. Da. Dakle, okupacija nikako nije samo fizička, okupacija je čak i mentalna, dakle, čak i psihološka. Kad govorite o nekim drugim dimenzijama, čovek može biti okupiran fizički, energijski, duševno i duhovno. E, mi imamo sve vrste okupacije. E sad što neko vidi samo fizičku okupaciju, to je njegov problem, to je stvar neznanja, to je stvar neosećaja i stvar toga što je možda još uvek u nekakvoj nadi da je ovo svet mnogo čestitiji nego što jeste. Ali ovaj svet je surovo opasan svet. Znači, ovo je planeta laži, planeta mržnje i planeta neslobode za početak. Naravno, tu je i strah, tu je strepnja. Ima mnogo toga što je opasno za ljudski rod uopšte. Znači, čak i da vas neko nije bombardovao i da vas nije zagadio i zarazio, vi imate taj veliki problem što ne možete više verovati onome ko vas je ubijao do juče, a nijednu garanciju ne daje da to neće raditi. Da. Kada ste pominjali, kada ste govorili o okupaciji, u knjizi ste pomenuli, i o tome ste pisali, o takozvanim korisnim idiotima. Pa evo, za širu javnost, ko su danas, recimo, u Srbiji korisni idioti? I generalno, taj sam pojam korisnih idiota. Dok je bio živ Dragoš Kalajić, mi smo dosta sarađivali. On je čak bio kod mene u vojnom delu, jedan u uredništvu vojnog dela, vrhunski intelektualac. Mi smo razgovarali između ostalog o takvim stvarima. Ja se sjećam da sam ja taj korisni idiot u jednom od tekstova objavio. On je rekao, ovo moram da ti preuzmem. Znači, kako korisni idiot, kako si setio. Znači, suštini je to da neko radi za neprijatelja, a da ga neprijatelj ne plaća. Jer vi sad imate ceo niz ti koji su plaćeni da rade, recimo, protiv Srbije. Da. Ja sam Srbin iz Srbije i osjećam se u Srbiji jako nelagodno. Znači, najblaže rečeno, kao Srbin u Srbiji, meni imam utisak da imam manja prava nego svi ostali. I posebno ako se pobunim nešto. Znači, ako kažem da nešto nije u redu u Srbiji, na primjer ove parade, ponosa i slične stvari, onda oni se okome na nas i mi smo ugroženi jer možemo da završimo u zatvorima u sred svoje zemlje u kojoj imamo nekakav i svoj mentalitet, imamo svoju duhovnost, imamo svoju kulturu i sve to. Ti se samo pridržava svojih standarda i neko ti preti i još te okače ono da si ti neka klika ili šta znam, da crni, zeleni, žuti, šta nam se nakače. Dakle, jako je opasno živeti u Srbiji kad dobiješ sve te etikete samo zato što se boriš da budeš ono što jesi. Dakle, ovde to je nedopušteno. Zbog toga ja smatram da je teško biti Srbin u Srbiji. Često sam to spominjao u nekim svojim nastupima. Naravno da su nam uradili neprijatelji to što treba, ali vi sad pazite, kada razmišljate ko je sve nas tego, a to sve rade pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, postoje takozvana agenda za mir Ujedinjenih nacija, u kojoj su odlučili ko sve treba da stvara novi svjetski poredak. Pa sad, između ostalog, tu su nevladine organizacije, što je vrlo zanimljivo. Te nevladine organizacije, malo srama. Znači, koliko bi bilo divno, malo srama da ima. Znači, da nisu se toliko uneli u to, što bi rekli. Razgoropadili su. Kako kažu, u našem narodu primili su se. Da, da, da. Oni jednostavno rade, plaćeni su. Sad, pa imaš neku... Ja sećam Nataša Kandić sa mnom kad je bila u Nišu, ona je ušla, ja sam ušao u neku šklopoću, iz Niša sam trebao da se vratim nazad u Beograd sa jednim još istoričnim pravnikom, a bili smo na jednom skupu tamo gde je ona tvrdila da smo mi zločinci. Sad mi tamo treba da se pred svojim narodom opravdamo da nismo zločinci i naravno da smo to uspeli, ali ona ušla u džip Ujedinjenih nacija.
A te kakav vodan džip? Mislim, ja pre toga nisam ni video da toliko moraš da se Ko bi popneš rekao gore. za tu poštenu ženu tog Pa ne rodoljuba znam zašto je, meni je bilo, mi smo imali tih više susreta, meni je bilo ona simpatična kad kaže Radišiću, nikad to neću zaboraviti, jer me kaže Radišiću, vi toliko lepo govorite, ja kaže, ja sam oduševljen sa vama, ja kažem, meni je žao što ne mogu ni sa čim da vam, jednu pohvalu da vam kažem. I stvarno mi je žao, ali voleo bih. Ja sam nju branio na nekim skupovima, ja kažem, Nataša Kandić je učila. Znači, kad nju kažem, ona nije korisni idiot, da se razumijemo. Ne, Ona je ona je žena plaćena. Plaćena i Dakle, ona radi svoj posao. Ali asocijacija jeste, znači, asocijacija je jako zanimljiva. Ona je jednostavno radi svoj posao, kursirana je na zapadu. Oni su joj rekli šta treba da radi. To radi i Jelena Milić i slične osobe. Oni su dobili one, imaju stalno pune ruke papira. Kaže šta treba da kaže. Oni su ušli u sistem do te mere da smo mi daleko od sistema. Mnogo su više u sistemu oni. Dakle, mene neće niko pozvati u emisiju da mogu da govorim o zapadu. Ali, recimo, ne mogu da govore o Zapadu u svako doba, znači, na svim televizijama. Ovo je njihova država, ovo je njihovo društvo. Oni su nezadovoljni što još nisu više, ajde kažem, iskorišćeni za tu svoju funkciju. Žao im je što ovi Srbi još uvek imaju nekako pravo da se negde pojave. Mislim, ali verujte da je jako teško da pozove nekoga od, ajde kažemo, intelektualaca srpskih, ali ne onih intelektualaca u belim rukavicama koji će zbog toga, recimo, Nenad Čanak, recimo, primjer, on će o Zapadu stalno govori sve najlepše, a našeg Miloševića će da proglasi srpski kasapin ili balkanski kasapin i tako. Poništit će, što kažu, i Jasenovac, a govorit će o Srebrnici, kako mi tamo nismo sedi prebrojali i ne vodimo račun o tome. Pričam, postoje ljudi koji jednostavno rade u Srbiji bez ikakvih problema. Ja se nadam da je on plaćen samo u stranci, mislim, kad govorim. Pošto sam, sveže mi je, to sam jutro gledao na Happy televiziji, pa sam ga gledao i nisam mogao da verim kako čovjek premosti neke stvari koje mu ne odgovaraju, kako ih lako preskoči. Jedna jako dobra emisija je bila gde se govorilo o odnosima Hrvatske prema Srbima u Hrvatskoj. Onda tu su sekte, tu su ove organizacije poput onih, ajde kaže, Lekari bez granica. Tu su organizacije koje, razne agencije, fondacije, one koje nakupuju decu. I sve to je zanimljivo da to ne smeta nikome u vlasti. Znači, ovde, znači, nakoti se toliko tih organizacija koji rade protiv Srba u Srbiji, a da to ne smeta vlasti, i što je najveći biser, oni hoće Srbe u Srbiji da im promene svest. Mislim, to mi je najviše zabolelo. Budući da istražujem svest, istražujem dušu, istražujem moć misli, i to više od 30 godina radim. I kad neko uđe u tu sferu i on priča kako nas treba menjati, znači, ništa mu ne smeta od onoga što se nama dogodilo. Mi smo krivi za to, mi smo izazvali Zapad. To što je NATO nas napadao, to kao da smo mi njih napali, pa smo ih provocirali, pa sva što smo radili, ne valjali Srbi, da bi dobili batine i ispadne da smo dobili zasluženu tabetu. E, to se ovde govori. To kad govore neprijatelj, nije problem. A sad korisni idioti, to je začin C. Korisni idiot je lepo se tu svrsto, sa koliko on znanja ima, ja mislim, u principu malo zna, jer mu ne bi palo na pamet, toliko o moralu da ne pričam, ne bi mu palo na pamet da se tako svrsta. On radi bez toga da ga neko plati, verovatno da bi se negde dobro ušuškao i da mu bude lagodan život. To koliko on misli da će mu trajati taj nesrećni njegov život, on ne zna ništa o duši, pa samim tim može tako da razmišlja. Znači, korisni idiot je čovjek koji radi za neprijatelja da nije plaćan. A da li, evo sad ću ja skroz do kraja da pokušam da izvedem tu tezu o korisnim idiotima,
Da li, profesor Radišiću, možemo nazvati, staviti u tu kategoriju ljude koje, posle svega što nam se desilo prethodnih 25 godina, i dalje veruju u ideal Evropske unije kao novog Eldorada u koji Srbija i Srbi treba da uđu? Da li možemo te ljude koji posle svega, dakle, i dalje veruju taj ideal, nazvati tako, i ljude koji veruju da će Srbija, sad opet, ikada ući u tu Evropsku uniju, jer Evropska unija nam je mnogo puta dala jasno i nedvosmisleno do znanja da nas ne žele i da faktički šta god pričali ljudi na vlasti, to se nikada neće desiti. Dakle, da li možemo to reći? A to sad otvoreno, možda nije politički korektno, ali naprosto javne smo ličnosti. Da, ali kad govori čovjek o istini, onda nije važno politika, jer je sve politike. Ne možete vi ništa da kažete što nema veze sa politikom. U svakom slučaju, kogod veruje u Evropsku uniju, da je ona se promenila od momenta kad nas je napala zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama, znači od momenta kada je razbila SFRJ, i to po konceptu koji je već bio objavljen. Dakle, ništa oni nisu uradili što je već nije bilo napisano. Prema tome, ko veruje u toj Evropskoj uniji, njemu nije dobro. To je najblaže rečeno. Dakle, on je bolestan. Samo bolesni ljudi mogu da ne vide to što je ispred njih. Bolesnici ne vide krokodila ispod kreveta, a posle ih pojede taj krokodil. Dakle, suština je da verovati u Evropsku uniju onakva kakva jeste, ne govorimo o nekoj imaginarnoj, govorimo onako kakva jeste, zajedno sa onim parlamentom, sa onim Strasburom, sa onom Evropskom komisijom, o kojoj je pisao u svojim knjigama Dragoš Kalajić. Samo pročitajte njegove knjige. Znači, pročitajte knjige Američko zlo, recimo 1 i 2. Pa neka neko pročita kako izgleda Evropska komisija, koji su tu ljudi. Neka pročita... Neka razmisli o tome šta znači kada vladaju ljudi, šta znam, 33. stepena. Nema ja ništa protiv masonerije, da nešto razumemo. Ali kad ti poveriš nekome svoj život, a on nijednom do tad nije uradio nešto u tvoj korist, onda to stvarno van pameti, nešto se događa sa tobom, ne znam šta se radi. Ja sam imao pre dve večeri susret sa jednim čovekom, Amerikanac našeg porekla. On se toliko trudio da sa mnom razgovara i hteo je da produžimo razgovor i zakazivo za sledeći dan. Ja kažem, čoveče, da li vi shvatate da ste, evo sad smo sat i po vremena pričali. Vi ste sat i po vremena pričali samo o zločincima, američki ministri ih primetili. Znači, pričate o šta je govorila Albrightova, kako je pretila Srbima. Pričate o našem čoveku koji je došao iz Vojvodine u Ameriku pa ga pitali jesi ti Hrvat ili Srbin. Pa kad je rekao da je Srbim poreklom od treće generacije, on nam rekao šteta. Zato što smo naumili da razbijemo Jugoslaviju. Ti se nam treba da učestvuješ u tome. Šteta što si u tome. Pa onda priča šta je sve taj Wesley Clark uradio. Čovjek koji je zgazio tenkovima svoj narod i tako se kvalifikuje da postane general. I onda dođe ovde kod nas i nas izbombarduje, izraketira. Uradi to sve što mi imamo i dalje posledice i onda mu naši omoguće da, ili naši ili ovi naši, ja sve to doživljam kao naši, mislim, i ovi dole na Kosovo i Metohiji, kako god se oni znali, oni mu daju i fabrike, znači mi smo sad uspeli da udomimo sve naše neprijatelje na našem prostoru, oni kupuju preostale resurse na našem prostoru, mislim, prosto, kao da živite u nekom svetu koji je nezamisliv. Znači, da li je to Oz ili kako god se ta zvala zemlja, to je jedna neverovatna zemlja. Matrix. Znači, u kojoj nije logično da živiš, a živiš. I sve si pristao. Znači, ovde je reč o tome što mi pristajemo na neke stvari koje su van pameti. Ali nama objašnjavaju da je to dobro. I sad vam dođe MMF. Ja moram to da kažem zato što sam bio glavni urednik vojnog dela. Ja sam dao nagradu Pierre-Marie Galovi za jedan tekst o MMF-u. Znači, bio sam glavni urednik vojnog dela i možete da proverite, znači, povodom 50 godina vojnog dela, dao sam mu nagradu. On je preko francuskog ambasadora dobio nagradu. Nije došao lično da preuzme, ali dobio nagradu. Zašto? Zato što je savršeno objasnio šta je to MMF. I sad mi imamo... Svaki ozbiljni,
a možda bude i pravnik, i istoričar, znači svako ko ozbiljno razmišlja u životu, on zna sve podatke o MMF-u. A vi ne možete detetu koje ode na, recimo, na ekonomski fakultet, vi ne možete njemu na ekonomskom fakultetu, jer je to nije dozvoljeno, da mu kažete ko je Rothschild i šta je to MMF. Ne smete da mu kažete, jer on ne može da položi ispit. Pa dotle smo došli da je zaista opasno kakav život živimo i sad mi se snalazimo. Evo, verujte, ja sam i to karikirao malo ovaj život. Ja razumem predsjednika. Šta on radi? Mi smo crv između dve kokoške. I sad zamakne jedna kokoška da nas kljucne, mi se pomerimo kod druge. I sad doće da nas kljucne ova, mi se pomerimo kod ove. A dokle to može da ide tako? Dokle će taj crv uspevati tako između dve kokoške? To je NATO i Rusija. Da. Znači, mi sad bežimo od ovih do onih i tvrdimo da smo... Ne možemo staviti... Samo kažem da je činjenica da smo mi u nakovnju. Znači, definitivno. NATO nas je opkolio i on samo čeka da mi napravimo neki gest da nas još jedan put srede. Jer oni ničim nisu pokazali da to neće. Naprotiv, prete nam. Evo sad, najnovija pretnja je vezana za Kosovo i Metohiju. Znači, ne dirite Kosovo, bit će rata. Šta to znači? Napašćemo vas opet. Dakle, pričamo o tom NATO-u. A ovamo Rusija, naravno, da treba da se brani. Znači, kako će da se odbrani Rusija ako dopusti i ovaj prostor i sledeći prostor sve do njih, kada se zapas sprema za širenje, kako oni kaže, širenje NATO-a, širenje Evropske unije, širenje Zapada. Oni se šire. Na koji prostor? Znači, on treba da osvoji naš prostor. I rade neprestano na tome. I onda su dnevno u tome uključeni. I ovde više pitanje toga. Kogo to ne vidi, ne treba ni da vidi. Znači, ne vem sad što. Ti ne možeš pomoći nekome ko neće da vidi istinu. Znači, ovde je reč o tome da se neko ponaša kao noj. Da, da. Neće da vidi. A to što on ne zna da još reši problem, to je već druga priča. Zašto on ne zna? Zato što su nam takvi kadrovi. Imamo jako loše kadrove. Izbor kadrova je katastrofalan. Znači, neko se samo u odbranom sistemu poigrao. Otkad je Ojdanić otišao sa funkcije tog ministra odbrane, uslovno rečeno, jer on je zadnji vojni ministar odbrane, pa svaki sledeći ministar odbrane nije imao pojma šta je odbrana. Da. Može da se nabroje. Ja ih neću nabrajati jer sam ih u svojim knjigama nabrojao i ostali su u istoriju. Neka se zna da smo bili u jednom periodu kada nismo imali odbranu, jer ministar odbrane treba da predloži tog načelnika generalštaba. Ko je predložio predsjedniku načelnika generalštaba? Ne verujem da je on to sam uradio. Ako ga predlože ministar odbrane, onda se postavlja pitanje šta on zna o odbrani. Da li on izabrao najbolje kadrove? Kako, na osnovu čega, ako nema odgovarajuću školu za to? Nema iskustvo, nema znanje. Kako NATO ništa ne prepušta slučaju, možda je najbolje svedočanstvo to što je generalni direktor NATO-a Rasmussen odmah posle sastanka Putina i Aleksandra Vučića došao i zakazao razgovor sa Aleksandrom Vučićem. Mislim, neverovatno kako se stvari, kako oni zaista ništa ne prepuštaju slučaju. Pa ne prepuštaju, to mi svi znamo. Znači, opet vraćam se na crva, ali ga neću spominjati definitivno. Dakle, ako ode naš predsednik ili bilo ko u Rusiju, nema šanse da se vrati da već sledeći dan ga ne čeka neko sa Zapada. Na raport. I to jako, to da li se zove raport, instrukcije, šta ćemo reći, da li je pretnja, da li je ucena, da li šta je, to ne znam. Ali u svakom slučaju ne znam, nismo bili tamo. Ali činjenica, to je čista fizika. Ako je otišao na paradu 9. maja, koja je istorijska parada. Istorijska parada koju nikad neću zaboraviti. I čak i kako je prenošena, neću zaboraviti. I ko je prenosio, vrlo čudesno sve se događalo tog dana, ali naš predsednik nije nosio oznaku koju je nosio i Netanjahu i lentu. Nosio je Putin i on. Mi smo dobili neverovatnu počast kao narod i kao država. Zato što odmah posle Putina je naš predsednik postavljao venac, što je velika čast, recimo, na takvom skupu, da budemo prvo izabrani, da budemo na takvom skupu dva čoveka uz Putina.
To se jednom događa u istoriji, nama se to dogodilo. Ali već sledećeg dana treba samo neko da pročita vest i da vidi šta se dogodilo, koga je sve čekao. I da li on lentu nije stavio na sebe zato što je znao ko će ga čekati i kako će moći da opravda to da... što je stavio ili što nije. Dakle, ovo je jako opasno vreme. Dakle, ja ništa ne mislim, stvarno ne mislim da se ne povlače najbolje moguće potezi. A najbolje moguće poteze povlače oni koji najviše znaju. Da. Dakle, ono, opet se vraćam na teoriju organizacije koju sam doktorirao. Optimalna rešenja mogu da donesu samo ljudi koji su probrani za to. A u malim zemljama, koje su slabe, tu se tek ne sme kadrovski grešiti. Dakle, ako ikakvu šansu ima neko da izabere najbolje ljude, a postoje zato metode, ja sam učestvovao u tome, u izboru kadrove, recimo, pa sam izmoj, osnovnom u svom doktoratu je pisao o tome. Znači, general Siniša Borojević je donao čak i Zagrebu jednu sjajnu metodu višekriterijumskog programiranja u kome je tačno napravljeno da možete na ekranu da imate koji je sledeći načelnik graštava. Ne da se bira po tome da li je on podoban za ovu stranu ili onu, ili da li odgovara vlasti, nego ko je najbolji za odbranu. Ko ima sve dispozicije kao najkvalitetniji vojnik, jer načelnik generalštaba je najbolji, najkvalitetniji vojnik. Po svemu. Znači, ne može da bude čim nije najbolji, onda je to suboptimalno rješenje i to naučnici smatraju da je to neka napravljena greška i da je ona politička. Da. Vidiš šta, znači, nauka ne dozvoljava politiku. Jer vi povlačite po teoriji efikasnosti najbolje rešenje i po teoriji organizacije najbolje rešenje. Što znači, imate najkvalitetnije kadrove, imate najveće moguće znanje, znači to isto može neko da vam ometa, imate najbolju moguću organizaciju i konačno u ambijentu u kojem živete napravite puno mudrosti. Koristite u tome. Dakle, evo sad ovo je možda mudrost, znači ovo što se sad događa, ali je potrebno i sve ovo ostalo. Ili, recimo, odbrambeni sistem. Ja moram da kažem to prosto, Amerikanci to znaju jako dobro. I čak su, da kažem, i mene citirali u nekim. Oni imaju takozvane full dimension operations. Znači, operacije, to je sedimenzionalna operacija. A ja jedini imam sedimenzionalnu odbranu. Znači, napravio sam na odbranu od tog koncepta. Ako te neko napadne u svim dimenzijama, ti imaš odbranu u svim dimenzijama. Ja čekam nekoga u našem odbranom sistemu da mi objasni šta to znači. I šta bi sve trebalo da se radi, da se pokriju sve dimenzije. I koje su to dimenzije? Znači, suština u tome što se to zna, dakle, zna se, niko nije do sad primenio, a vi možete... Koliko god ste slabi, znači da ste najslabednije planeti, uvek možete da povučete takve poteze koje vaš neprijatelj nije spreman da plati. Znači, jednostavno napravite najbolje rešenje i onda on procenjuje da li da to uradi i koliko će ga koštati. Ali ako vi uspete to da uradite, najbolju moguću varijantu, i on zazira od toga, treba odneti 50 kovčega, avionskih, recimo, pilota u Sjedinjene Američke Države, a da to niko ne primeti. Govorili ste i u ovoj emisiji, a i u prethodnim emisijama, a i u vašoj knjizi Ocija srpske apokalipse, nivoe okupacije koje nam se dešavaju. Evo, skorašnji primer prodaje PKB-a budzašto. Prodaja, dakle, jednog strateškog resursa čime se direktno urušava prehrambena bezbednost građana Srbije. Prodato je sa PKB-om velika teritorija obradivog zemljišta. I sad, zanimljivo je u kontekstu ovoga o čemu pričamo, sreo sam jednog mladog čoveka i tako u razgovor kao, ja vidiš, ovo je dobro urađeno. Dokle ide ta nesvest i mladih ljudi, i ovaj konkretno bio na ekonomskom fakultetu, završio ekonomski fakultet, da oni, nešto što je očigledno protiv interesa građana i običnog čoveka, veruju u medijske te dimne zavese, da je to u našu korist, veruju da je to deo nekog paketa stranih investicija,
pa na kraju imamo na kraju tog puta prodaju banja, prodaju izvora pijeće vode, zemljišta i tako dalje. I to nije dovoljno, nego se ljudi veruju da je to u našem najboljem interesu. Pa mislim, kako to nazvati, ne znam. Ove naše emisije kao da su neki paralelni univerzum u odnosu na taj neki, na to neko medijsko zamagljivanje kojem smo svedoci. Kako to, mislim, ne znam. Ako ostanu ove emisije, ako ih ne budu brisali, da. Što očigledno je popularno, brisanje, botovanje, da. Astroturfing i ostale stvari, znači ako oni ostave, možda će neka sledeća generacija, što bi rekla pokojnica Milja Avramov, progledati. Da, i onda je za moje knjige, jedna od knjiga Rat svih protiv svih, rekao, Svetozare, ej, dobro ste vi to objavili, stavit ćemo u vitrinu, pa možda će neka generacija biti pametnija od ove, pa možda će biti u budućnosti nekakve bajde od toga što ste napisali. Znači sad kad gledate iz sadašnjosti, vi zapravo vidite da je njihov rečnik isti. Dakle, da li u Americi, da li u Francuskoj, da li u Italiji, to su zapravo raznosači magle. Dakle, sramotni raznosači magle, to su najgore što su oni školovani. Dakle, taj školovani na fakultetu, pa to je taj što ne sme da kaže za Rothschild da ništa, jer ja sam bio u prilici da kažem, čekaj bre, ovaj čovjek nije uopšte takav, zašto ste ga glorifikovali kad je to Bitanga? Znači, vi ste napravili od čovjeka koji je među prvim lažovima ili prvim prevarantima na ovoj planeti i najvećim i najvećim pljačkašima, vi ste njega proglasili da on u teoriji, vašoj teoriji i financijskoj i ekonomskoj, da je on od dominantnih ličnosti. Mislim, ono govorimo o Rockefellerima, o Rothschildima i sl. To oni sad redu. Ja kad njega čujem da on za 105 milijardi, miliona dolara, daj Bože da je milijardi, da. 105 miliona dolara, da on kaže da je to uspešno, pa kako će sa tim nešto da uradi? Ono što onda ne zna koliko je to 105 miliona dolara. I ne zna za šta su nam nudili sve. I se hvale ti proamerički ljudi koliko smo mi dobili posle 5. oktobera milijardi. Znači, ne govori se o milionima. I za šta smo, gde su utrošili te milijarde? Gde ih vidimo? Znači, ako su ih utrošili u infrastrukturu, ja imam veliki problem sa infrastrukturom. Znači, gde god maknem svojim kolima, ja sam na rupama i čak i oni koji su pre 2-3 godine napravili neki autoput kao da je neko odneo na gumama autoput. Znači, ništa kvalitetno nisu uradili. U Beogradu, kad ideš od Zelenog venca do Čumićevog sokačeta, tamo nema ni jedna pločica na stepeništu ispravna. Sve su polomljene. A pravimo Beograd na vodi. Znači, ovde to se čak više to ne zove ni Potemkino selo, ni kitajska gramota. Znači, ništa od toga. To je sve očigledna nekakva fasada. Koga ćemo prevariti? Znači, ovde je problem svetski, nije srpski problem. Ja iskreno kažem, ja kad gledam planetu, sad sve imamo nešto što izučavam, jadni mi svi zajedno, znači zajedno sa tim nesrećnim Hrvatima, pazi, ja sam u više emisija njima govorio kako je nastao, recimo, hrvatski jezik. Sad kažem ovako, ti samo pokatoličiš Srbina, on je automatski Hrvat i samim tim govori istim jezikom kao juče, ali se to više ne zove srpski, da. Nego hrvatski jezik. I sad se mi igramo nečega. Oni se igraju svi zajedno. Znači, i ti sad koji mene uveravaju da Hrvati ne govore srpski jezik. Znači, oni meni pričaju tu neku priču. Ja se sećam, čak sam i sa pokojnim Mihajlom Markovićem razgovarao o tome. Kaže, pa on neće da bude Srbin. Pa nije to problem. Znači, nije što da li on hoće da bude Srbin. Znači, njemu je to uradio Josip Strossmayer, Josip Stadler, Josip Broz. Znači, svaka je radio neke od tih Josipa nešto o Srbima, ali nisu oni problem. Nego problem su oni što kod nas pričaju da je to istina. E sad, sve dok budemo u laži, to uopšte nije važno da li je to hrvatska laž, da li je ta šiptarska, šćipetarska, albanska. No. Ček bre, ti nesrećni Albanci, oni ne znaju da nemaju budućnost. Znači, oni moraju da malo razmisle o svojoj sutrašnjici i da shvate da su već sad uvalili sebe i izgubili su budućnost. Kako? Zato što će ih ostaviti prvom prilikom oni koji su ih izmislili. Ko ih izmislio?
nekoliko diplomata iz Austro-Ugarske. Nema Austro-Ugarske. Ima neki koji vole njihov prostor i hoće na njih da se oslone da bi radili ovo Rusima, prevashodno, na uzgred Srbina. I Srbima rade. Znači, kad će neko da progleda? I ja sad napišem i govorim u tim televizijskim emisijima za njihovo dobro. Znači, ja uopšte ne mrzim nekog od njih. Govorim im, ej, progledajte ljudi, znate šta će da bude? Nemate budućnost. To je isto kao što su lepili za Slobodana Milošević Gotovija. Da, ne, da. Zapad je gotov. Pazite, da. Sad kad neko kaže, vidi ga šta on, šta mu pade na pamet, oni su toliko moćni, oni se spremaju za agresiju na Rusiju, oni će ovo, oni će ono. Ej bre, koji zapad? Pa 2000. godine su bili jedno, a 2018. 18 godina punoletstvo, potpuno sasvim drugo. Da. Evropska unija ugrožena od strane azilanata. Da. Ali da... A Sjedinjene Američke Države imaju problem i sa hispanolatinizacijom, sa afrikanizacijom, sa islamizacijom. I trumpizacijom. Sad je ono, taj Trump, mislim, čovek radi svoj posao. Znači, svi da. Rade svoj posao. Da. Znači, niko tu ne radi nešto što ne treba. Svak radi ono što misli da je nepametno. I kakav je izlaz? Izlaz je takav što ne znamo šta ćemo. Mislim, niko ne zna šta će. Da. Stvarno smo u velikom problemu. Ja mislim da, pa nije lako ni Rusiji, nije lako ni Sjedinjenim Američkim Državama, nije lako ni Evropskoj uniji, a posebno nama koji smo na žarištu i koji smo na granici između istoka i zapada. Tako je. Pomenuli ste ubrzanje, evo, pomenuli ste od 15. septembra i zaista svako ko iole želi da vidi, može videti da se zaista dešava ubrzanje geopolitičko i duhovno i na svim nivoima i na ovom našem lokalnom nivou. Ali zašto sam to pomenuo? Pomenuli ste Protok Helesijonskih mudraca kao zaista jednu knjigu koja na vrlo jasan i nedvosmislen način pokazuje plan koji treba da se, da tako kažem, da utre put sveobuhvatnoj moći jednoj svetskoj vladi i tako dalje. E sad, ovo vas pitam, zato što između ostalog u knjizi ste govorili i ukazivali na plan Alberta Pajka o tri svetska rata i tako dalje. Zašto je taj plan tog visoko pozicioniranog masona takođe značajan i zanimljiv? Pa zato što se sve iz tog plana koji je pisan pre 150 godina, sve obistinilo do dana današnjeg, maltene kao da je u pitanju neko proročanstvo, ali nije nikako proročanstvo, u pitanju je samo realizacija plana. Pa evo, ako možete da nam kažete o tome i nešto. Pa mislim, dva svjetska rata su se dogodile gotovo po protokolu i to je lako proverljivo. Tako znači, je. Nije. Treći svjetski rat je na neki način mistifikovan iz prostog razloga što nijedan rat ne liči na prethodni. Oni prethodni fizički ratovi su bili mnogo očigledniji, a ovaj rat u kome mi učestvujemo već, a ne koje će tek biti, ima već i nevidljivu komponentu. Znači, velika stvar, dokle smo došli tehnički i tehnološki, ovo era informatike je već u toj nevidljivoj sferi, mnogo informacija se ne vidi, ali je izuzetno je moćna. Ono što mi radimo sa mislima već je u dobroj meri istraženo i zloupotrebljava se, znači čak može da se govori da se i magija koristi u ratu na mnogo ozbiljniji način nego što se to događalo kroz istoriju. I konačno era ove nanotehnologije koja nam omogućava da već sad imamo robote, nanorobote i samim tim može da se desi da, eto, ako ubacuju recimo biljke da čisti stabla biljke, a ne vidimo koliko je mali, to govorimo o mikročipovanju, obojica smo se borili protiv mikročipovanja. Dakle, definitivno ušli smo u novu eru u kojoj je rat mnogo, mnogo kompleksniji i on ide ka totalnom ratu u smislu i fizičkom, i energijskom, i duševnom, i duhovnom. Dakle, sad taj treći svjetski rat može slobodno da se poistoveti sa tim. E sad, njegovi cilji su jedno, a drugo je ono što radi. Na Alberta Pajka. Aha, aha. Znači, njegovi ciljevi i njegove organizacije su jedno, a drugo je on, šta se dogodilo među vremenu. Dakle, neka vrsta osvješćenja, neka vrsta progledavanja se događa. I ono što sam ja govorio čak i o atašeima, ja imao sam prilike, recimo, kineskom vojnom atašeu to da kažem, da
su oni očigledno mnogo to, a to sam potvrdio, mnogo toga naučili 1999. godine, kada se raskrinkao NATO, dakle kada su oni pokazali ko su, šta su naumili, na što su se spremni, pa su to onda na neki način demonstrirali napadom na kinesku ambasadu, neka vrsta testa. U svakom slučaju, smo došli u jedno novo doba u kojoj su se spremili sad istok. Dakle, ovde sad više nema onog čistog zapada koji je naumio nešto da radi, nego je istok spreman, što znači čekaju taj zapad, ili kako god ga zovem, kad kažem zapad, mislim na sve zapadno od Drine, a pritom kao najvažnije institucije Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države, koji su opljačkale ostatak sveta. Dakle, oni definitivno imaju na um da idu dalje prema istoku, ali se istok u dobroj meri pripremio, što on već od 2000. godine sve vreme pokazuje vrlo očito da je spreman za ono što će se dogoditi. I Novi svjetski poredak, najverovatnije, koliko god oni zagovarali da će biti uspešan i napravili ceo taj koncept, pazi samo ono, kad govorimo o protokolima sionskih mudraca, treba da samo jednu prostu stvar shvatimo. Znači, to nema veze sa pajkom, ali ima veze sa regionalizacijom. Naša vlast, kada je prihvatila 5. oktobra okupaciju, znači, kada je prihvatila da neko vlada sa našom administracijom, oni su između ostalog prihvatili i regionalizaciju. I ta regionalizacija, to je najveća pretnja Srbima trenutno. Znači, regionalizacija podrazumeva cepanje srpskog nacionalnog bića, dakle već su ga potepali rekom Drinom na dva dela, pa smo se nas odvojili od Crne Gore, a već je u tom, ja sam to govorio pre 20 godina, sam pisao o takvim stvarima, već su nanešanili Vojvodinu u Kosovo i Metohiji, da ne pričamo, vidimo do koje faze su došli, pa Raška oblast, koju oni zovu Sandžak, pa dalje da ne govorimo o krajinama i tako dalje. Dakle, oni to cepkanje su zamislili, a naši, budući da to nisu našli. Ja stvarno mislim kad neko ne radi za svoj narod, nego radi protiv svog naroda, da je to ružno reći naši. Znači, ja ne kažem nikad ovo su naši i oni nam to rade, jer smatram da to nisu naši. Naši nam to ne bi radili. Jedno pitanje pred sam kraj. Definitivno je očigledno da je Zapad u dubokim unutrašnjim previranjima. Pričali smo i pre emisije o kakva je situacija u samim Sjedinjenim Američkim Državama, da je maltene ta država na ivici nekog unutrašnjeg građanskog rata. Imamo Brexit kao jedan veliki udarac takođe tom političkom Zapadu, dolazak Donalda Trumpa i tako dalje. Da li mislite, gospodine Radišiću, da je ranjena zver i najopasnija? Pa onda, mislim, odgovor na to pitanje je uvek da. Znači, ne može da bude da ranjena zver nije najopasnija, ali je činjenica da Zapad ima problem sa vremenom. Znači, mi smo kupili vreme. Ja sam u jednom tekstu za vreme agresije objavio sam dva ratna broja kao glavni urednik vojnog dela. Dakle, prvi ratni broj je odmah bio u martu mesecu. Odmah mi je došla i Smilja Avramov i Mihajlo Marković i cela jedna plejada umnih ljudi da objavi svoje mišljenje o agresiji. Jedini tekst koji sam objavio u svom vojnom delu kao glavni urednik je bio taj da su se Amerikanci tim gestom zaglavili na našem prostoru i da više nemaju nikakve šanse zbog toga što to nisu smeli da urade. Dakle, oni su imali otprilike ovako. Oni moraju da nas napadnu, a ako nas napadnu, onda imaju problem. E, to što su se tu zaglavili je značilo sve ovo posle. Znači, i taj 11. septembar, i izmišljanje terorista, i mikročipovanje ljudi, sve te stvari koje su pokušali da izmisle u različitim operacijama, napad na Afganistan, napad na Irak, sve je to posljedica ovoga što smo se mi suprotstavili. I u tom tekstu sam rekao, Srbi kakvi su? Znači, ja ne mislim da smo mi neki besprekoran narod i idealan, ali mi smo takvi. Srbi kakvi su, će, ako bude budućnosti, reći, pa mi smo još jedan put
stali na crtu najvećem zlu na planeti. Dakle, od Turaka, Austro-Ugarske, Amerikancima, dakle, jednostavno... Jedini beli narod koji se suprostavio Nemcima, dakle, ratu. Mi smo... Kad... Znate za to? Jedini beli narod koji se suprostavio toj moćnoj alijansi. Pa da, ali to je taj narod, to je ono što hoće da promene kod nas. Mi smo takvi genetski, mi smo takvi po tog, ajde, po kodu i po mentalitetu. Znači, neko kad je nas istraživa, a jesu to radili i o tome imamo mnogo podataka, oni su i računali na to, negde mogu da izračunaju kako ćemo reagovati. Recimo, kako smo mi reagovali na Kosovo i Metohiju, to je sve bilo providno. I oni su nas, zbog našeg načina shvatanja Kosova i Metohije, oni su nas samo uklještili. Znači, da smo bili mnogo mudriji, to bi bilo sve drugačije. Ali ne, oni su nas to ko na Mišulovku uhvatili na Kosovo. Ponudili su ono rješenje Miloševiću kao to može sa policijom da uradiš, pa ako to ne uradiš, onda ćemo ovo. Dakle, to je otprilike dato neko vreme da se reši. Navodno, to samo važi za naivne, za laike i za one koji ne znaju ni šta je istorija, ni šta je politika, ni šta je stvarnost. Gospodine Radišiću, evo stigli smo do kraja emisije. Knjiga Ocija srpske apokalipse. Za sve naše gledaoce, gde može ova knjiga da se, da li može po uzećem, gde se prodaje? Pa najviše, bolja varijanta za ljude koji hoće da imaju i ona koja je najjeftinija je da se javlja meni na mobilni telefon, ali mogu i preko sajta, jer na sajtu postoje u kontaktima svi ažurni podaci, znači u vezi sa kontaktom, a moj telefon, ja ću ga reći iz prostog razloga što neko ko bude gledao tu emisiju kad bude postavljena na YouTube, moći će da vrati nazad da čuje tu brojku. To je 062-448-965. Dakle, to je najjednostavnije i najefikasnije jeste, i najbolje jeste, za gledalce. Jeste, jeste, što postoji mogućnost i zloupotreba i tako, ali eto, vaša je procena bila da to... A pa na meni na sajtu je to decenima. Da, da. Znači, nemam nikakav problem sa tim. Pa dobro. Hvala vam stvarno na ovom više nego zanimljivom razgovoru. Nadam se da ćete nam ponovo sa nekim novim knjigama. Takođe znamo da imate dosta knjiga koje su zaista vredne pažnje. Hvala vam još jednom, dragi gledalci. Bio je to profesor dr. Svetozar Radišić, stručnjak za neoružane oblike agresije, pisac, publicista, nekadašnji portparol Vojske Jugoslavije i svakako čovjek čije ideje i misli treba da se čuju što šire. Ja sam Danilo Tvrdišić, bio je ovo još jedan Politikon, do sledećeg viđenja, srdačno vas pozdravljam.